Razgovorom Maje Marinković i Slađe Lazić priključila se Zvezdan Slavnić, a za njim i Miljana Vračević sa svojim podrigivanjem. Kao kod zubara, znaš da moraš da odeš, rekao je Zvezdan. Šta sada ti hoćeš da mi kažeš, rekla je Maja. Sada sam prvi put bila na tvojoj strani, rekla je Slađa. Ali realno je, ja jedino želim da je zadržim kao prijatelja i ako to uspem, pobedio sam, rekao je Zvezdan. Tada je došao Miljan i pokazao svoju veštinu podrigivanja. Kao svinja, složile su se za drugarke, vama samo treba prdeti i podrigivati, kaže on. Maja umislila da je najbolja riba u zadruzi, ona sanja da je Zveki voli, mislim i ja, ali na kratko. Zašto je ostavio? Zbog sotlijaša. Jel ovaj čovjek u ugovoru ima da ne nosi bubicu, odvratno, fuj, glasili su komentari na video.